Ne postoji univerzalno vreme koje bi važilo za svu decu i određivalo njihovu spremnost da ostanu prvi put sama kod kuće. U pitanju su velike individualne razlike, a idealno vreme zavisi od spremnosti deteta. Naime, deca predškolskog i ranog školskog uzrasta nisu sposobna da budu sama, odnosno nije sigurno da će biti bezbedna bez nadzora. Dete može da ostaje samo oko 10. godine, ali tek na nekoliko sati. Zato je produženi boravak pre i nakon nastave u školi spas za mnoge roditelje koji nemaju kome da povere decu na čuvanje dok su na poslu. Mnogo mi znači, jer ja i supruga radimo. Ja obično radim do 2, ali ostaje mi duže, ona radi drugu smenu, uvijek smo kontra smene, tako da ovo super je. Stvarno dobro dođe. Zato što ih ja imam troje, pa mi u tom smislu mnogo znači, jer mislim da ne bi mogla da mu se posvetim maksimalno, odnosno sve, za sve što mu je potrebno u tom prvom razredu. Pod nadzorom učiteljice oni se u školi druže sa vršnjacima, zajedno uče i rade domaće zadatke. Ukoliko je potrebno nekom detetu, pruža se neka dodatna podrška u smislu dodatnih zadataka, vežbi i slično. Našto mi se sviđa škola i tačno bi ostao da radim domaći dugo iako imamo da budemo kući da se odmaramo, ja bi ostao u učionici, radio bi domaći. Ukrašamo ramice, slike. I šta još ovdje radite? Pa radimo domaći. Igramo se, radimo domaći, i nekad idemo u salu i nekad idemo napolje. Lepo je? Da. Je li zanimljivije nego kod kući? Da. Deca ovde stiču i korisne navike. Ovde su planirane i slobodne aktivnosti. U okviru tih slobodnih aktivnosti obuhvatamo razne radionice, dakle likovne, muzičke radionice, razne prezentacije multimedijalne, zatim sportske aktivnosti, da li u školskom dvorištu, u sportskoj sali. Produženi boravak u školi Pinki u Staroj Pazovi uveden je ovog oktobra, jer su se tad stvorili uslovi, iako je potreba za tim bila i ranije.